Hello. How do you do? Hola. C'est demain quand qui c'est qui va aller pour manger. Ouais, je crois. Hein? Ouais, ouais. Un peu comme les autres de l'autre côté. Tu sais, c'est autrement, tu vois, c'est des vieux bonhommes, tu vois, celui-là. Là. Ouais. Regarde comment c'est beau. Regarde comment c'est beau. Et il y a quelqu'un derrière toi, là. Où? Voilà. Bah, y a toi. Ja i povićem tri puta, predajte se, bali iza vas, jel? Ne, tam mi. On se rukava na glavu. No, no, no. Zove ga. Ne, ne. On je tamo. No, no, no. I stay here, I want it. Ja, ja. Djeca, pište, bog te jebo. Djeca, vi sad žele smo pišu. A onda snajper na stupu iz one zelene, to je čudo bilo. Evo onda sam ja bio i onaj mali. Uvo, u one prostori. Iz one tamo zelene. Dobro, sad je. Tamo su bili. Bila je minirana prvi put. Sada... Ma ne, kad smo upadali, kad smo osvajali. Ovdje kad smo uzmano dobili. Nemoj ići tamo. Tamo. Nemoj ići, dečko, alo. Ne proviruj nikad, jebno. Ne proviruj. Ovdje nam bila komanda i... Ubij, eto, putem češku. Onda onaj cigo poginuo. U kupolu mu ubacio, bog te. I on u kuću. Ja sam gledao. Samo ne ide, ne ide. Tamo se isto obere, na planini, na Igman. Ja. Tu su nas zajedno. I to srpska zemlja. Igman. Pronaški rinc. Ja. Nekon nas nima.
C'est de là-bas qu'ils s'attirent, tu me racontes. Hein. Nadao Kineza, čovječe, da će ovako danas biti, a? Ne jebujem, čebujem. Opšte, opšta klima takva. Se svi Sarajeva i okolini, jesu? Visuće. Mogao je sve skoro. Čarnovik, Foča, Trnovo. Zbojkovića smo inače. On je rođen u Vojkovića. Kako su znali zakon, to tako treba sada i da, se, da, da prestaje razmišljati. Da mi uopšte treba. Treba da prestaje. Nema smisla. Ne znam, ja već njihov radio i naš, onaj je ovo završeno za 10 dana. Dobro, samo oni državu neće dugo i zato da prebudite. Da si vidio haosa, koji njih van? Ma ja, ba, nema. Neka ima, nije brojna, ima ih, ba, ima ih, udaka, ja sam, ovdje, sam bio. Medija države, kukač, tilani, sve, priču, sve.